Слышим без вас!
최측오가 야사.
puno. Jel umro neko? Smrdi. Za uvek crni. Thank you.
Bravo svima! Hajmo živo, ljudi! Ne spavajte! Dobro večer još jednom. Hvala vam svima što ste došli. Ovo je naša matura pesma. Deadliest Complex. Don't stop.
su svi živi i zdravi, smeju se, ajmo! Ajde moment. To je to. Ciao slava. Preskoči. Jebeni raskršten! We'll be right back.
Nikad kus, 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 nikad kus. To smo vas ugreli! Subota! Ili ćemo još? Hoćemo još! Organizacija, ali može još! Jebi ga, ja čujem, može! Sad ćete da poginete, svakako.
Skinite se svi! Holy fucking Trisham! Shut up!